Mina Vrbaški krenula je u šetnju po imanju sa Sandrom Rešić i Markom Đedovićem. Ponovo je oprela po Milici Veselinović pa se dotakla i aktuelnih tema. Alex, Dejan, Dalila i car, to me ne interesuje, rekla je Mina. A Dejan, kakva god Dalila bila, bolje je od njega, dodao je Marko. Da, bilo mi ju je žao u jednom trenutku što je morala da sluša one uvrede, ali i ona je budala, govorila je Vrbaški. I meni je isto. Šta je strašno, žena ostavila muža. Wow, pričao je Đedović. Jedva čekam trač partije na krevetu, dodala je Mina. Znaš kakve su sad između Frana i Đedovića, rekla je Sandra. Taman ja da upotpunim sve znam o svima, istakla je Vrbaški.